Halo, sine. Evo me, Jess, ti šta ima? Šta ima novo, blago babi? Zaljubio se, mašala. To mi je drago čut. Pa nema ništa ljepše. Sjećam se tih osjećaja. Pa i babo se prije zaljubljivo svako drugi dan. I sad bi se ja, Boga mi, ponekad zaljubio, ali ova ti mater ne da i naljuti se odmah. Ti si sigurno moje gene pokupio. Čim si takav. Eto. I šta ćeš sad, sine? Ženio bi je, Boga mi, to ti je pogrešno. Nemoj to ni u kom slučaju raditi. Ako to uradiš, zeznut ćeš se. Zašto? Pa zato što onda ljubav odleprša. Ne znam kuda, samo ode. Nema je više. Zašto? Pa sad je ona prema tebi sigurno dobra. Ljubazna. Šta god ti kažeš, ona uradi. Ti okom, ona skokom, jel tako? Ja. Čim je oženiš, sine, pokaže drugu stranu lica, drugu stranu medalje, nije više to ta žena. Ali gotovo je onda, ona ima papir, može raditi šta hoće. Ako se razvedeš, bankrotiraš. Zato budi pamet u glavu, nemoj to raditi. Poslušaj ti svog babu. Pa kad bi se ženio? Pa najbolje u penziju kad odeš. Znači sačekaš do penzije i onda je oženi. Da ti može ovako malo počistiti, nešto skuhat. Ali Boga mi, prije nego što odem u penziju, ja se više ne bi ženio.